Pa jeste, ovde nalazimo se blizu stadiona gradskog i zatvorenog bazena. Ovaj lokalitet ima negde oko 2 hektara i mi smo raspisali javnu nabavku za izradu projektne dokumentacije za otvoreni bazen. Odvojili smo negde oko 5 miliona dinara za to. Pored radova imamo mnogo javnih nabavki za projektne dokumentacije, dakle projekti se rade naveliko što se kaže i ja se nadam da će u neko dogledno vreme, ne znam kad ističe javna nabavka, na primjer do kraja jeseni ili do kraja godine posle toga biti urađena projektna dokumentacija. Mi ćemo već prve okvire koliko će nam para trebati za otvoreni bazen. Mi obećavamo Piroćancima otvoreni bazen i ja sam siguran da ćemo u budžetu za 2020. godinu sigurno odvojiti novac za prvu fazu otvorenog bazena u Pirotu, a ideja nam je da ga u roku od 2 ili 3 godine, ali pre bih rekao 2, uradimo i da ga otvorimo za građanstvo.